sebe i evo ga, to je neverovatan luk, neverovatno šta je on pogađa. Idemo odmah u Istanbul. Bobane, na vezi si, izvoli, nastavi. Ja sad moram da vam kažem šta prepričavaju Teodosić i zašto. Teodosić i Veličković prepričavaju šta je kapiten naše reprezentacije izjavio na kraju utakmice, rekao da je bila fenomenalna partija, da ste pružili odličnu igru, da mu je drago što ste savladali Španiju, to se očekivalo. Izvini Novice, ali prvo da pitamo ona trojka koliko je dugo putovala lopta, da li znaš Teo? Putovala se košarnicu, zaista možda nismo ni svesni uspeha koji smo napravili ovom pobedom. Mislim da koliko toliko treba da ohladimo glave i da se već spremimo polako za polufinale. Ovo jeste jedna velika pobjeda, ali ja se nadam nije poslednja. Odgovori mi kako možeš da budeš toliko hladnokrvan u ovom momentu? Trening, da. Ne znam, stvarno ne znam kako ti odgovorim. Je li bila velika bitka, obzirom da su te španski bekovi jurili kao na struju da su bili ključani sve vreme? Bio sam možda najgori igrač, tako? Moje radno me ponos ubira, šalim se. Pa eto, nisam možda igrao na svom nivou i na nivou onako kako ja želim i možda kako treba timu, ali mislim da iskupio sam se u ovom posljednjom trojku. Ne bi izdvojio ni sebe, niko drugo. Došao do te posljednje trojke da Novica nije otvorio onako sjajnu utakmicu, da Bjelica nije igrao i da stvarno ceo tim nije igrao izvanredno i da se nismo bacili jedno minimum 50 puta večeras i mislim da je ovo stvarno pobjeda tima. Novice, znači nema izdvajanja, timski i nema nikakvih problema, je li tako? Pa sigurno timska pobjeda i pre utakmice smo pričali da mora da uđemo fajterski, da mora da se pobijemo za ovu pobjedu što smo i radili. Mislim da sad treba ohladimo glave, ko što je Teo rekao, i da idemo na finale, sigurno da. Došli se do 17 poena, napravili jednu od boljih partija. Pa sigurno, meni priča. Da. Ma nije bitno, stvarno, odigrali smo timski. Savan je u zadnjoj četvrtini, Keš sa ovom trojkom na kraju, Teo ovo čudo što je bacio sa 9 metara. Mislim, ovo je tim, stvarno ovo je tim i ne treba sumnjati u nas. Koga želite dalje, Tursku ili Sloveniju? Ma nama je sve jedno. Mi ćemo ići da pobedimo svakog i ovako ćemo da igramo i sljedeću utakmicu, to samo možda obećamo. Hvala puno, hvala, čestitam još jednom. Hvala mojim sagovornicama, da vidimo da li ćemo imati još nekog od košarkaša Srbije samo u ovom momentu. Svi su u ovoj mix zoni i svi neki odlaze na konferenciju za novinare, da vidimo samo sekund. Sad ćemo da vidimo, ako možemo da dobijemo kapitena našeg tima, da vidimo Nenada Krstića, da vidimo naše kolege upravo u ovim trenucima pokušavaju kapitena da su ovolika je gužva, verujte mi, u mix zoni, svi su zainteresovani za naše igrače koji ovom pobedom postaju hit. Zašto? Zato što su Španiju slonili sa puta ka eventualnoj odbrani svetskog trona. Sačekat ćemo još koji sekund, molim vas, samo budite strpljivi da vidimo da li ćemo moći da dobijemo kapitena Krstića. Nadam se da ćemo imati toliko vremena ili nemamo. Samo da vidimo moment. Ne možemo čekati više. Ništa, prema tome nećemo da probijemo termin. Hvala svima puno, još jednom ponavljam, Srbija pobedila. Evo da vidimo, ipak dolazi Krstić, molim vas, jedan sekund, samo da čujemo i kapitena Srbije. Krle, molim te što pre. Izvoli. Čestitke na ovoj pobedi, kako je bilo recimo na terenu? Bilo je veoma teško, ne znam kako je izgledalo sa strane, ali veoma težak meč. Psihološki pre svega, a poslije i fizički. Šta kažem, slatka osveta posle prošlogodišnjeg finala kada realno nismo bili spremni, a i male igrice pre početka prvenstva od strane trenera. Ja bih mu ovom prilikom i čestitao ako prati RTS, ali stvarno odlično se osjećam i zahvalio bih se momcima što su stvarno svi odigrali pre svega fajterski u odbrani, nismo padali kada su nas sustizali i ne znam, svaka čast. Hvala puno, nemamo mnogo vremena, hvala vam i vas. Ostavljamo da se odmorite, prema tome još jednom hvala, toliko iz dvorane. Srbija pobedila Španiju, ide dalje u polufinale, bit će duel između Srbije i boljeg iz meča Turska-Slovenija. Toliko iz Istanbula za sada. Hvala Slobodanu Šarencu. Umesto odjave Vlade u 2-3 rečenice, ovaj meč, sledeći utisci. Još jedan put se pokazalo da je sport naš najbolji produkt. Ne samo vaterpolo, nego košarka, imamo mi Čavića, imamo mi tenisere. Međutim, ova utakmica jeste završena i završena je fantastično za nas, ali sad kad dođeš u 4, onda je šteta da se vratiš bez medalje. Ja se nadam zaista, bez obzira što će biti teško, ja očekujem da će Turci da tuku Slovence,
da ako i ne osvojimo zlatnu medalju ili srebrnu, da to bude bar bronzana i da i sa tom bronzanom dočekamo ove momke koji to zaslužuju ispred Skupštine. Toliko za odjavu. Vidimo se u subotu u polufinalu. Prijatno.